Postoje ljudi čiji je život posao i posao život, ljudi koji svoj posao vole i kojima nikada ništa nije teško i koji ne pitaju za novac. Novac im je potreban samo da bi i dalje mogli da rade i da bi u tome uživali. Srećnici, pomislit ćete, da, na prvi pogled. Na drugi, na površinu izlazi večita bitka sa onom drugom ljudskom vrstom koja sve te osobine ne poseduje. Ali zato ima osobinu da od života dobija više i bolje nezasluženo. Miroljubivana Nedović, Riki Ivana, glumci i mnogo toga još spadaju u onu prvu vrstu ljudi, zaljubljenike u svoj posao. I boga mi, ta vrsta ljubavi ih ne popušta više od 30 godina. Ja naprosto sa vama dvoje ne mogu da razgovaram odvojeno. Od uvek, od kada spamtim 35, 6 i koliko godina, vi ste zajedno tu negde. Mi mu dođemo ko Stanio i Olio, ko Pixi Dixi. Sve u paketu idu. Olek i Bolek. Jerry Lewis i Dean Martin. Pa ne preterno. Ko Jerry Lewis mu dođe u ekipi. Ne. Riki i Ivana. Da. Originalnije od svega ovoga što ste rekli do malo čas. 30 godina oficijalno u pozorištu, je li tako? Profesionalno, da. 30 godina. Ove godine, znači, 83. smo počeli da radimo. S tim što Ivana počela daleke te 83. u Lutkarsko pozorište, ja u Narodno pozorište. Posle 9 godina radnog staža profesionalnog Ivaninog u Lutkarsko, ona je prešla u Narodno i evo već koliko, znači, 21 godina u Narodnom, ja ravno 30 ja ispade. Da sam najstariji glumac u Niškom narodnom pozorištu, ne po godinama, ima starijih glumaca od mene po godinama, ali glumci koji su došli iz drugih pozorišta pa su imali neke pauze, ali neko ko je 30 godina u jednom ansamblu i u jednom pozorištu, ono sa najvećim i sa najdužim stažom, pošto mu, kad tako pričam, prosto sam se sećam kao ono starač počeo 100 ljeta. Pravo da ti kažem, meni uopšte ne izgledaš drugačije na one 79. kada sam te gledala u trećoj polovini. Ne znam u čemu je problem, u meni ili... Samo se vidimo, pa ja se pravim da sam mlad, pa onda to je fora. I tu je, Ivana, kada ste počinjali, počinjali ste zajedno u trećoj polovini. Da. Ajde malo ti u trećoj polovini. Treća Onako polovina... si sa setom, nešto tugom u očima. Da. Treća polovina, ona je osnovana 79. godine i eto, to su bili neki naši glumački početci, tu smo se upoznali, prvo smo bili samo partneri i drugari. Ste bili zaljubljeni? Pa u početku ne. Mi bili kolege, drugari. Niste se odmah zaljubljeni? Ne. Bilo je, boga, 6-7 meseci sam i jurio prvo, znaš kako to je iđe na dozivanje. To su bili samo dobri drugari i kolege, a eto, posle se nekako... nekako to postalo nešto više nego samo prijateljstvo, ali eto, to su lepe neke godine, neki naši početci u tadašnjem Domu kulture, Josip Kolumbo, Desko Stanović je vodio treću polovinu, osnivači su bili Mika Tambura, Mika Jovanović, Timošenko Milosavljević i Desimir Stanović, se skupili i rekli bilo bi dobro da imamo jedno gradsko omladinsko pozorište. U to vreme je zaista cvetao amaterizam, bilo je puno pozorišnih grupa, sad da ih ne nabrajam, ali sigurno je na 7-8, čak bio festival, samo se održavao festival tih amaterskih pozorišta, mi smo imali neke grdne festivale, grdne nagrade, čak i na profi festivalima, toliko smo dobro i daleko se čulo o nama. Gostovali smo recimo u Jazavcu, ja mislim 80. godine, i u Jazavcu... To je Zagreb, to je Jazavac, je tako pandam, recimo, Atelje u 212 ili Terazijama u Beogradu. Da. To je Jazavac za Zagreb. I tako da smo tada onako poželjeli velike uspehe, dobili specijalnu nagradu. Posle toga su bili još neki festivali, gostovanja i tako pamtim to kao jedno divno vreme i dosta sam naučila tada od Deska, on je bio naš mentor. Mentor, da. 30 godina, Ivana je obeležio 30 godina svojom predstavom. Sad smo ušli u ono ozbiljno, ono veliko pozorište. Da. Ja imam u planu, kad prođe malo ovog frka oko Konstantina, pošto je ipak Konstantin ima 1700 godina, mi samo 30, jel? Da negde, eventualno septembra, meseca, oktobra, ne znam, prosto, nemam ono definisano kao tačno, ali do kraja godine sigurno napravit ćemo neku predstavu. Scena of Teatr, na nju mislim. Scena of Teatr će napraviti neku predstavu gde ćemo ja i Ivana, eventualno sa još jedno dvoje mladih glumaca, gde bi je trebalo i Nađa u 99% slučajeva da igra u toj predstavi, pošto još tek nisam ni krenuo da pišem
tek nameravam da pišem, ali nešto sa čime bi, ono, pošto naravno ne očekujem kao ni 10 ni 20 godina, što se nije setilo ni grad ni bilo ko drugi da obeleži, zašto bi čekao, na kraju krajeva kao i ovde za treću polovinu, zadnje 2-3 godine, mi nismo bili ni na kakvom budžetu, kao ni Senom. Ko si bre pa ti da ti grad obeležava? Pa ne, tražim ja da me grad obeležava, nego prosto sam mislio ovaj, kao i za Senov teatar, grad nikad nije pomogao nikako kintom. Ono, nismo ni na čijem budžetu, čak ni sponzora nemamo. Tu, čak i kad nahvatamo nekog sponzora, on dođe više kao incident nego kao pravilo. Uglavnom su se oslanjeni na svoje snage i kroz treću polovinu, tako sad i kroz Senov teatar, koje već je to već 20. Mada postoji to pravilo, mislim, princip jeste ne grad, ali pozorište u kome glumac radi, recimo, ima neki veliki jubilej, 30 godina, 10, 20. Pa to ozbiljno pozorište. Onda obično vodi se račun o tome, pa se onda stavi na repertoar komad ciljeno za, recimo, tog glumca, znači neka uloga kojom bi on zaista mogao adekvatno i ponosno da obeleži tih jubilarnih godina. Tako bi valjalo da bude u normalnom svetu. Tako je, ja sam sada obeležila, znači obeležila sam ovaj jubilej, sama sam ga sebi namenila, zato što sam radila tu predstavu, trag na maloj sceni, i onda sam rekla, e onda će ovo biti moje obeležavanje, zato što sam i režirala i igrala, pa u nedostatku nekih drugih uloga i nekog drugog planiranja ili nekog drugog da neko ima neki uvid i nešto se brine o tome, ja sam se sama pobrinula za sebe i onda sam sebi rekla, evo, ovo ja sama sebi poklanjam za 30. sezonu rada. Ja tako ćemo prilike negde do kraja godine sigurno uraditi jednu predstavu, ali Senov teatar. Pošto i Senov teatar, Boga mi, ima preko 20 godina, nismo tačno vodili računa, ali ima preko 20 godina, 23 predstave do sada smo radili, Senov teatar, 23 predstave bez jedne žute banke, kako vam kažu, nišlije, da nam je pomogu grad ili bilo ko sa strane, znači sve ono i sopstveni sa strava, odnosno sopstvenim snagama, na poček, na pozajmicu, ne, ništa, sve na pozajmicu, na poček, ima na sreću to što znamo puno ljudi u Nišu, pa po sistemu, ej, štampa mi plakat, pa platit ću ti od prve, druge, treće predstave, znači nemoj napred da mi tražiš pare, pa ne znam, imamo sreću za reklamu da nam ne traže pare u napred, nego tek posle predstave. Imamo sreću da su predstave gledane, da obično budu hit. Tu ću da te prekinem. Možda samo ja mogu da vas razumem šta znači raditi nešto iz ljubavi bez para, ono o čemu smo malo čas pričali. A što se nagrade tiče, neki ljudi ne mogu da shvate da ne postoje nagrade koje se prave, koje imaju nekakav oblik, koje imaju materijalnu vrednost. Ja publiku vidim kao vašu nagradu. Ne, mi imamo i oficijalnih nagrada, naravno, ali to je nešto što je sporadično i što je, mislim... Ali je publika nekako najveća nagrada. Mislim, meni, verovatno Ivana, ali meni još i plus, je velika nagrada kad krenem od nečega, pričamo o sceni, o teatru, kad krenem od belog papira, znači beo papir, počinjem da pišem tekst. Taj tekst, znači ja skupim ekipu, režiram, igram u toj predstavi, jurim oko prodaje karata kod te predstave, organizacije cele predstave i na kraju veliki aplauz. Znači od belog papira do aplauza to nema veće nagrade. Znači, to je ta nagrada. To čak i ono što pominjali, novac, naravno novac je važan, ali u ovim slučajima prosto novac je u, ne neću da kažem čak drugom, nego možda čak u trećem planu. Merilo je gledanost i publika. Da. Mislim, možeš ti da se baviš pozorištem i da misliš da to radiš najbolje, ali potvrda je publika. Ako to publika ne gleda i neće da vidi, onda, mislim, onda nema povratne informacije. Sva sreća, evo, i predstava koju smo poslednje radili, predstave Šmizla i Azilanti. Znači, ono... Senov teatar trenutno ima dve predstave na svom repertoaru. To su Šmizle gde igraju šest žena, ja sam to pisao, režirao, ne igram. Jedna Šmizla sedi pored tebe. Da, šest žena igraju i to igraju fantastično i sa igranjem i pevanjem i glumom, jel? I baš sam zadovoljan kako je ta predstava ispala i kako to koleginice rade. E, a druga predstava je Azilanti gde igramo nas trojica, koja je isto tako hit predstava, igrali smo pre neko večer, bila je puna sala, publika oduševljena. Mislim, to je ono što kaže, ako se sam ne fališ, niko neće te fali, pa tako i ja ovde sad, prosto, ali
Prosto milo mi je, srce mi je ovako kad, mislim... Da, jeste, baš tako. Naravno, pa to je ono o čemu pričamo. A vi imate i naslednike u svemu ovome, nećete vi ovaj grad ostaviti na miru, neće pa, sa slobodinjem. Nadam se da... Da ne nam je ona sada? Mlađa ćera je glumica, ovde, da, ali trenutno je kod kuće. Jeste, znači ona, boga mi, onako sigurnim stopama gazi i mnogo mi je drago zbog toga, naravno, da je roditeljima uvek drago i ono, da prevaziđe učitelje. Skoro sam od jednog čoveka na ulici koji je prišao i, ne znam, pričao o nekoj predstavi koju je gledao i rekao mi je, vi ste super, znate, ali gledao sam vam Nije valjda rekao da je bolja. Da, rekao je, ali ona vas šiša i jednog i drugog. A mami srce ovoliko. Naravno. Glumci su obično sujetni, ali kad su deca u pitanju, onda kad ti kaže naravno, ali onda sujeta pada u vodu. Mislim da je zaista onako pokupila sve najbolje, sve ono što imam ja, a ne Mariki, i obrnuto. I jaka individualnost je sama po sebi, tako da proričem joj divnu budućnost. I jako sam srećna, naravno. Sem toga što ona naravno igra u Narodnom pozorištu, ona igra i u sceni od teatra, ona je kao, još kao dete sa 6 godina, znači pet škola. Je bilo u trećoj polovini? Nije. U stvari jeste. Jeste u onoj generaciji, kratko je bila, jer je ubrzo to upisala akademiju, posle toga, ali igrala ona u predstavi Bluz osmeh i Samo kući. To su dve predstave Scene of Teatra, ona je tada imala 6 godina, pred školu, znači nije išla u školu, 7 godina se polazi u školu, tako? Ona je prilike pred škole, već posle kada je počela u školu, više nismo hteli da uzimamo za predstave, jer prosto da ne bi gubila škole, jel? Ali te dve predstave igrala kao dete. Da, i na festiću dobila nagradu za najmlađu... Za mladog glumca. Za mladog glumca. Na festiću u Beogradu. Gledala sam danas neke fotografije, pa sam mislila da je to ona, a to nije bila ona, nego si bila ti, nekada davno. Liči na mamu. Liči. A pametna na tatu. Dobro de. Nasmeja se Ivana na sve to. Liči, bar na prvi pogled. Šta ćemo dalje vas dvoje, gde ćemo sada? Koji su planovi? Pa eto, planovi su, eto to, igramo normalno repertoar, naravno pozorište, šta radimo, a ono što je naše, to je da eventualno tamo negde septembra, oktobra radimo neku svoju predstavu, a i naravno što više izigrati ove dve predstave koje su na repertoaru. Zaboravili smo da pomenemo i treću predstavu, to je Scena of Teatra, to je nađena predstava Glumac i glumac i glumica kao monodrama, i to je još zvanično na repertoaru imamo, ali prosto ne možemo da stignemo da organizujemo toliko predstava koliko možemo, jer kažem, sve na nama. Sve sami radimo, od spremanja predstava, opreme predstava, prodaje predstava, organizacija predstava, mislim... Marketing, cele stvari. Ali u principu uhvatili smo, što bi se reklo, uprtili smo stazu. Aha. I već znamo kako to ide i ništa... A želje, Ivana? Želje? Aha. Znaš, sada evo, baš sam nekako spokojna. Da. Spokojna sam, ranije su to bile turbulencije u smislu previše mozganja i previše sekiracija oko nekih stvari, a onda, valjda s vremenom, malo iskustvo i šta ja znam, valjda nekako shvatiš da neke stvari ne treba prosipati svoju energiju u zalud, jer su neke stvari takve kakve jesu. I onda sam se, radim naravno u pozorištu, volim da igram. Još uvek jako žarko volim da igram, imam na pameti neke uloge koje bih eventualno mogla da radim, ali ne više tako grozničavo, ne više tako u stresu kao ranije. Ako dođu, dođu, a ako ne dođu, pa Bože moj. Zapamtit ću ovo što si sada rekla. Da, sad imam, prosto se okrećem, moram da nađem neki svoj unutrašnji mir, što kaže Desanka Maksimović, nemam vremena da ih bacam na neke pogrešne emocije, na pogrešne, da trošim na pogrešne ljude, u pogrešne neke kombinacije. Igram se s unukom, on me posebno ispunjava. Što su ove današnje bake lepe, u moje vreme nisu bake tako lepe bile.
hvala. To nam je kondicioni trener. Ono se održava u kondiciji. Tako da, eto, što se toga tiče, imam planova, mislim, imam želja, znači, ovo što se tiče nekog našeg rada i što se tiče repertoara u Narodnom pozorištu, ali ne kažem grozničavo i ne tako pod stresom previše nego. I znaš kako, mi glumci smo roba. Znači, dođe reditelj i on može da te uzme ili ne, bez obzira što ja mislim da mogu da igram Hamleta, a ako reditelj smatra i on misli ili podela takva da neće mene da uzme, mislim da mu uzme za nešto što ja ne mislim da treba da igram, a on misli, ali ipak smo roba, drugi nas biraju. Zbog toga smo mi krenuli sa tom scenom off teatra, to off teatra znači van pozorišta. Da bi izrazili sebe Da bi prosto radili ono što volimo, da. Znači da bi radili nešto, da ne čekam ja reditelja, odnosno repertoarskoj potez kuće kako će biti, da će da prave predstave takve ili ovakve, radimo naravno i sve snage ono pozorišta, ali ipak ono što najviše volimo to spremam sam. Da, i na kraju krajeva, ko bi meni dao da igram Kraljevića Marka u pozorištu, da nisam ja sam napisao i režirao. A celog života puštaš kosu pa mislim, ko sam prkom fara i prosto, ali tako sam krupan ja, kao Kraljević Marko. Jeste, to sam odmah primetio. I kažem, ko bi meni dao da igra Kraljevića Marka u pozorištu, da sam nisam se ja napisao, režirao i igrao Kraljevića Marka, pa mislim. E, kad budem ono, u nekim, ono, što bi se reklo, poznijim godinama, pa vjerojatno ću pisati komad koji se događa u domu staraca, u domu penzionera, pa ćemo da igramo i to i to. Znači, eto, ću ti kažem, ja sam bezbrižna, pisac pored mene, razumeš, ja uloge, ja sam to već rekla. Reditelj, glumac pored tebe. Kolega, tu je sve, da, ja sam i onako rekla da ja sam uglavnom do uloga dobrih dolazila preko kreveta. A, super, ceo život, super. Preko kreveta. Molim te, kako da završimo ovu našu priču? Ali ti si to priznala za razliku od mnogih drugih. Koji ne priznaju, da. Tako da za mene nema zimljenić. Hvala vam lepo. Hvala tebe, baš se lepo priča. Mnogo. Suvišno je davati bilo kakav zaključak. Njih dvoje čak i ne moraju da govore. Mi ih znamo, poznajemo i razumemo, a i volimo ih. I to je njihova prednost u odnosu na druge. Prednost koju imaju samo privilegovani.